Ja sam Vidan Danković i ispred udruženja Srbije u pokretu pokrenuo sam projekat Podignimo rampu. Projekat Podignimo rampu ima za cilj da naše okruženje učini humanijim, da uklonimo neke prepreke na koje svakodnevno nailazimo. Inače, ja sam radio u udruženju studenta sa hendikepom neko vreme i problemi sa kojima su se ti mladi ljudi suočavali u kretanju, korisnici invalidskih kolica, korisnici belog štapa, zaista su bili značajni, ali ih nisam shvatao kao svoje. Shvatio sam kao svoje te probleme tek onda kada sam postao roditelj. Kada sam dobio ćerku, Unu, i kada sam poželeo da po našem naselju braće Jerković, koje je divno, prosto imamo lepe šetnje. Ono što je bio naš najveći problem, bili su to parkirani automobili, nepristupačni objekti, smeće i šut. Naravno, ja sam probao sam da rešim to podizanjem brisača, zvanjem nekih komunalnih službi, ali ne može čovek sam da uradi sve. Prosto oseti se kao onaj nevidljivi čovek iz kampanje Vidljivo bolje. Prosto uradiš nešto i onda se vratiš u neki mrak, prosto ne vidi se. Ono što želim, to je da mi pomognete da zajedno promenimo ovo. I ne tražim od vas mnogo. Potrebno je samo da u sledećoj šetnji uslikate prepreku na koju naiđete. Slikajte i pošaljite nam to na mail. Pošaljite nam na podignimorampu@srbijeupokretu.org. Mi ćemo obučiti studente tehničkih fakulteta da prosto mogu da na najbolji način reše te prepreke i podići ćemo 6 rampi i uklonit ćemo 6 prepreka za kretanje u našem okruženju. I mislim da ćemo ukloniti onu najvažniju prepreku, a to je da stalno mislimo da nešto ne možemo da promenimo. Ajde da pokažemo da možemo. Vidimo se na podignimorampu@srbijeupokretu.org.